Više u našem, znači prosto smo imali potrebu da danas mislim da malo društava onik i ženska je onako bogata. Imali gošće na ovoj koloniji. Imam željo da se ovde ljudi okupaju i E pa mi... Pošto je bio narodni poslanik. Istureno godinjenja Mirom Vasiljević iz Dve sobe, jedna dnevna soba. Ajde, dvoje dece. Kako se zove? Kako se ti zoveš? A ti? Da možete da okačite vaša krsna slava, da vas čuva. Bravo! Ajde, evo, izvoli. Izvoli srce. Pomoć u hrani i u higijeni.